Doktor Popadić otklonio sve nedoumice. Brojevi koje smo imali prethodnih nedelja od 20.000 zaraženih koronavirusom svakog dana je vrh ledenog brega. Zbog toga što je veliki broj ljudi došao u kontakt sa virusom u ovom šestom piku, očekuje nas mnogo bolje perspektive u aprilu i maju. Broj infektivnih čestica virusa na koji nailazimo u okruženju preveliki probije imunitet, kako nakon preležene infekcije, tako i postvakcinalni, i zato dolazi do situacija da neko oboli od COVID-a i dva puta, kaže imunolog profesor Dušan Popadić. Profesor Dušan Popadić je gostujući u dnevniku RTS-a objasnio da će koronavirus izbeći samo one koje žive izolovano u nekim manjim sredinama i ne dolaze mnogo u kontakt sa drugim ljudima. Prema njegovim rečima, Srbija se polako vraća normalnom životu, ali ne bi trebalo previše da nas ohrabri povoljniji trend smanjenja broja zaraženih. I dalje veruju da ti brojevi novozaraženih koji se registruju potcenjuju broj stvarno zaraženih. Mislim da je broj zaraženih veći, ali definitivno ih je manje nego što je bilo pre tri nedelje, ističe profesor Popadić.